A, da, bre. Prestani fešte usta. Nije lepo. Pa ja znam da nije, zato nema da miješamo. Da, ama nemoj se ponavljati, hoću nove misli. A kad mislimo, mora dok ne naučiš, mora da ponavljam. Hoću nove misli. A kreni. I bubujice mu izlaze. Stalno da se izvori. Jebo mater, umećemo. A kad mi menjamo u posteljinu? Sutra? Pa da, nedelju. Stavlja snimak da ide. Čekaj, boginje, isto ime za ženu od Boga. Transparentno. I zato stalno pominješ druge likove. Ja sam nema što vidje nekreativno, razumeš. Onda nema nas, onda nema tebe. Ti nisi prazna. Baš ti kreteni. Imali su nekoliko bogova. Ženska bog je boginja. Toliko puno, ali problema. Ko svi ljudi. Odgovorim. Vi smo ti nosiš stari, nemoj zebati. Kako se zove ženski kad je žena bog? Pa odgovorim. Ajde, glupci, ne blamiraj se više, čuti. Baš ti kreteni. Ko? A ja sam spao. Boginja. A to Žarko. Boginja. Znao mi je što pričam. Ići, kako se zove kad je bog ženski rod? Boginja. I vidimo u 7 Šta se sve? Onda seš. Piše mi sat. Da. Koliko? Ne piše sat, nego piše koliko vremena ti upaje na taj stranje. Da. Znači mi ništa. Nije tako. Tako. Nisam 3 sata i 30 upajeno. Vraćao sam u 99 sati. Rekao nam je da možemo da tražimo po 2 šta god hoćemo, pošto smo prošli ovaj horor zadatak. A to nije laž. Kaže 2 grama, 2 kilograma. Šta si tražila? Pa puder. Ona je tražila puder, šta si ti baš tražila? Ja sam tražio 2 kilograma tulumba. Sitne kolače. Stvarno? Da. One kao one. Ste rekli 2 tone. Baš ili... Nemo vidiš. A kaže veliki brat Bobanu, tebe kad neko udara mokrom ribom, baci ti asocijacija Maja Nikoli. Kružiće, šta, trubiće. To mi je bila kako se rekao, već sam danas nešto. Najgora stvar što sam nikada vidio u ovom životu. Ja spavu jebote, probudili me džabu. Da. Ako je sad besan od toga. U kućan ja vam živim laku noć. Di ćeš ti? Pa, šta da radim? Ti kao sad ideš da spavaš. A šta ću drugo? A kako kad ćeš ustati za pola sata opet? To je druga stvar. To sad vidim da provjerim da ste vi legli još. Neću. Ja se istuširam, pazi si se ti izlazi čovječe. Ava, da li ti to treba? Šta ti fali tako? Lepa si ti ih bez kosa. Lepa si, spevaš ti kunim. Molim te. Čekaj. Koji ste mentoli, brate, spavao sam jebote. Iako mental kao moj video, budite se. Neće da nam da, vidiš. Rekao je da nismo, danas niko nije ostao kao u zadatku i to. Kad se nastavimo... Da. Ok. Pa Maja, Aneta i Topić nisu igrali i gotovo, i Milić. Mi ništa ne igra.